Šta hoću da ti kažem? Vidio sam da te Anja Bla proziva. I rekla je da si teška debilčina. Zašto to? Zašto to, Goldenito? A ja sam se javio baki i ja rekao kao, brate, moguće da si mi isprozivao vezano za to, kaže on, pa ja sam tata, razumeš, ovo ono. Rekao mi kao, ja sam tata, kao, gde si pošao na mene? Nemoj si... Ali ne, boli te kurac za baku što te proziva, nego Anja Bla te mrzi. Anja Bla je rekla da si ti debilčina teška na kvadrat. Gledaj, što se Anja Bla tiče, ja devojku nisam upoznao. Znači sad iako posle tequila lemon shot, ja mogu iskreno da ti kažem da... Nemoj pričat nešto loše o njoj. Pa nemam zašto da kažem ništa loše. Ja jesam kriv, ako neko uđe na moj Instagram vidjet će da sam ja photoshopirao da riba sedi pored mene na ležaljci. A što to radiš? Što to radiš? Baka plače kući kad gleda. Zato što mi slika ta otišla na Explore 200.000, mene boli uvo, razumeš. Tako da, ja sam se tu malo sprdao i Kuni vozi moj auto, on će se spupati. Tako da, brate, uglavnom, devojka me mrzi sa razlogom. Mislim, ja sam normalna dečka, ja ću ti iskreno reći zbog čega ona mene mrzi. Zato što sam ja sam objavio sliku s njom, a nisam s njom sve ni vidio uživo. Ona meni poslao neku poruku i ja sam sendovala, to je malo disrespekt. Pali me kurac. I govori baki da nije poslao ni jednu poruku. Ma laže bre, poslao i meni slala poruke. Je, Ložina, koliko su poruka ti je bar... A i ti, evo iskreno ja tebe sada pitam, jesi ti slao njoj poruke neke? Anje Bla nisam nikad poslao poruku, niti sam je tagovao na slikama, to može da se proveri, razumeš. Ali Batonga moj... To si ti unsendovao možda. Pa nisam ja unsendovao, pa ne bi pisao request da sam ja pisao neku poruku, ona je vjerojatno pisala govor. Tako je, pa da, nešto te hejta. Ona je pisala vjerojatno majmune obriši sliku ili tako nešto. Što bi ti rekao? Jeste, Batonga. Ništa, ajde onda, čujemo se, ljubite, brate, nemoj da se nastavljaš sa Bakom i Anjom, oni su zajebani. Znaš šta je Baka? Baka je... Nemoj. Ajde,